Predsjedniče, dobro jutro. Dobro jutro. Imao sam nekakav utisak kad sam dolazio kao da izvor spava. Gde su ljudi? Pa najvjerojatnije su po njivama. Jel tako? Ili u drva, pošto je sezona sad za berbu drva, onda pribira se letina, što se tiče ovog paradajsa, paprike i sve oko poljoprivreda. Znači. Šta je osnovna delatnost izvoraca kada je u pitanju poljoprivreda? Šta najviše radi? Pa, svaštare ili? Mi smo svaštari, tako već. Sadimo papriku, paradajs, onda kukuruz, žito, od svega pomalo. A ono što mene interesuje, ja sam rekao, naša tema u okviru projektnog finansiranja je jedna cipela u gradu, jedna u selu. Dakle, interesuje nas koliko mladi hoće da se vrate, da, s obzirom da je izvor veliko selo, s obzirom da je kotlina plodna, tako da ćemo o toj temi razgovarati. Ali mene ovako generalno interesuje. Imali, s obzirom da su propale mnoge pirotske firme, vi to dobro znate, mnogi izvorci su tamo radili, imali da se neko vrati i rekao, ma krećem u poljoprivredu, hoće budem farmer, jer malo za poljoprivrednike, kad mladim ljudima kaže da su poljoprivrednici, oni to razumeju drugačije, potpuno pogrešno. Pa da, to što ste rekli, poljoprivrednici ili seljak. Znači, mi kažemo ili neko sa strane seljaci. Da, seljaci su vredni i pošteni ljudi. Mi seljaci, znači, to proizvodimo sve za hranu što se tiče, ali spomenuli ste i firme. Da. Firme su se dosta ugasile. A gde su ti radnici koji su radili u firmama, a izvorci su? Pa tu su, rade poljoprivredu, stočarstvo. Da, mora nečime da se bave da bi se prehranila porodica. Jesu se vratili u selo ili i dalje imaju kuće u gradu, a dolaze samo da obrađaju zemlju? Pa većinom su ovde. Ovde? Ovde u selo. To je dobro, znači neki su se vratili. Da. A da li ima registrovanih poljoprivrednih gazdinstava, ozbiljnih poljoprivrednih gazdinstava? Pa ima, većinom gazdinstva su registrovana. Da. I da li može od toga da se živi, da recimo proizvode nešto na veće, pa da izađe na tržište, ili je teško probiti se na tržište? Pa teže je to, a i bez ovih subvencija što država i grad Pirot omogućavaju meštanima ili svim građanima, bez toga ne bi moglo da se izdrži. A i ovako pitanje je. Razgovor sa svima koji sam imao, svi kažu država bi morala mnogo više pomogne one koji hoće da se vrate na selo i da pokrenu ozbiljan biznis. Pa da, ranije su davali više subvencija, onda su umanjili to, ali ljudi mora da se, znači, snalaze na neki način, pa čak i sa gubitkom, da bi proizveli hranu za porodicu i za prodaju, koliko toliko. Vi ste mlad čovek i veliki ste borac, znam da ste kod grada, da tako kažem, izborili se za mnogo toga. Da bi se vratio mlad čovek koji je navikao na gradski život u selo, on mora da ima sve uslove. Da li ima izvorac sve uslove da živi normalno kao Piroćanac, kao građanin? Nemamo dovoljno sve uslova. Jeste, blizu smo grada, ali opet... Dobro, to je geografija, ali ovde, da li imate sve ono što je potrebno? Pa, šta fali? Fali nam trenutno kanalizacija, znači, pošto su nam jame i ovo sve. Razgovarali smo i u toku ove godine bi trebali da krenu sa prečišćivačem i onda odozdo od reke Nišave da se krene naviše. U toku je, znači, razgovor, sve, i imamo i obećanja i neka sredstva su odvojena, znači, za kanalizaciju. Putevi? Pa putevi nam trenutno nisu u nekom stanju, jer imali smo letos i bujice i odnošenja puteva i grad, ali dobro, opet su izašli u susret. Ovi putevi do njiva, kako ih zovete? Pa putevi do njiva nisu baš najbolji. Nisu. Ali u toku oktobra meseca ja mislim da će da se sredi, pošto treba da se radi oko komasacije ovi delovi što nisu, znači, završeni oko krčenja, i onda imamo još neke puteve da se doradi, pa ćemo, mislim, tom prilikom da završimo i te puteve. Ta komasacija mnogima zadala glavobolj, ili? A nije mnogima, znači,
ili nekima? 10% od... Pa dobro, nije strašno onda. Nije strašno, je sad ljudi će da vide koliko je, i videli su u stvari koliko je komasacija dobra stvar. Da. Za nas. Ma kako ne. Evo i za nas jedna, ne znam, pretpostavljam da je napuštena kuća. Kakva je situacija? Izvor staro selo ili ima dece, ima mladih? Pa izvor je, znači, 50-50. 50% starih, 50% mladih. Slabo ima ove male dece. Škola koliko ima đaka? Škola trenutno ima 21. A nekada? Nekada je imala stotinak. Da. E sad, neće devojke u selo. Neće u selo. A kad su mladi u pitanju, jer oni, vraćam se na početak, jer bi se rado vratili ako se stvore svi uslovi? Pa ja mislim da bi se vratili. Znate šta sam čuo? Da penzioneri u gradu prodaju kuće da bi deca tamo živjela, a oni se vraćaju u selo. Jel toga ima? Pa ima toga i kod nas. Znači, jel to kupuju, problem? Evo, pa, gledajte, imamo ovde napuštenih kuća dosta, gde su populacije starih ljudi bila. Njihovi su sa strane otišli ko Niš, Beograd, pa i nadalje možda, i onda to stoji prazno, tako. Ali ljudi dolaze, interesuju se. Evo, čak juče su me zvali, hoće da kupe ljudi neku kuću tu za majku. Da. Da bi mogla deca da ostanu, znači, u gradu. Da. Nisu mešteni, znači, sela i Zvora. Imamo i dosta sa strane koji su se kupili kuću u selu, odgovara im, znači, uslovi trenutni, tako da su kupili tu. Izvor je selo na 15 minuta od Pirota. Kakav je život? Ima li, da li mladi uspevaju da se organizuju? To je moje prvo pitanje. Drugo, kad napravite zbor, da li hoće ljudi da dođu, da razgovaraju, da kažu šta im, šta ih muči? Pa gledajte, mladi se organizuju. Tako, tu je fudbalski klub, znači, da, klub, turniri. Tu, turniri, evo, ove nedelje ćemo najverovatnije da godišnjicu FK Napred ga obeležimo, tako da ćemo da vas pozovemo i vas. Napredak je fudbalsko selo. Da, da, malo smo sad niži rang, ali da, to je malo generacijski. Ali znači, fudbal održava, sport održava da mladi budu tu, je li tako? Pa jeste, ali donekle i slabije malo ih interesuje taj sport. Više ih interesuje, znači, šetnja po gradu. Sve jasno. I tako. Kažete mi, Izvor, ima li ljude za koje može da se pohvali, a kaže da su postali, ajde, biznismeni, odnosno da su postali pravi farmeri, da su se dobro organizovali? Vi ćete mi sad dati neke primere, ali ide li na bolje, kako to narod kaže? Pa, neće još na bolje. Treba još dosta vremena da se u čemu da se radi, je? U da njihovoj, se ulaži trud. Imaju li hrabrosti da pokrenu biznis ili nemaju hrabrosti? Pa, ljudi imaju hrabrost da pokrenu, ali... Jel bi teli da rade ili neće da rade? Oni bi teli, ovi koji hoće da pokrenu taj biznis, ali treba im i dovoljno sredstva. Znači. A nemaju ta sredstva. Ne spara ništa. Da. Država prva treba da krene. Grad je dosta lako do sada za poljoprivredu odvojio. Lako je ljudima koji rade u firmi i dodatno poljoprivredu. A ko je samo da žive od poljoprivrede? Da, ali to su ovi, jedna cipela tamo, jedna tamo. Razumete? Jako je bitno da selo oživi, ali da ima jake ljude ovde. Da ima bogate ljude u onom smislu da su pokrenuli biznis, da rade. To je cilj. Kako se selo oživljava? Jedan vidi od drugog, zašto ja ne bi, i tako dalje. Razumete li? Da, da, ali imamo jake ljude, mislim, jaki... Vredne ljude, ljude koji imaju poljoprivredna gazdinstva. Imaju gazdinstva, imaju, znači, obradive površine. Ima, ali... Sad se, kažem, treba sad, i dodatno ta sredstva. Sad se menja, sad se sade lešnici, traže se druge neke forme koje mogu brže da donesu novac. Ima li da se ovde pravi neka, da umesto svaštarenja da se okreću nečemu konkretnijem? Pa kod nas ne. Većinom se okreću, znači, na povrtarstvo.
paprika, paradajz. Paprika, paradajz i to. Jel mogu od toga da žive domaćinstvo? Pa gledajte, može. Može, ali treba veće površine da se zasadi. Stočara ima? Ima i stočara dosta. Koliko ima vaca u izvoru? Pa oko 760-80. Dobro, nekad ih je bilo 10 puta više. Da. Dobro, predsjedniče, ajmo sad da nam pokažete neke dobre primjere, ali važe? Pa evo, da krenemo kod Jelenkovi sinjiša. Ajde, idemo kod njega.